U okviru projekta Obrazovanjem do lakšeg zapošljavanja faza 2 Srednjobanatski okrug sumirani su rezultati i istaknut značaj ove akcije. Ponovo se pokazalo da kada se država, odnosno lokalne samouprave, pravilno usmeravaju i kada vode računa o potrebama privrede, kada se to pravilno usmeri ka omladini, nezaposlenim licima, rezultat je neminovan, rezultat našeg projekta jesu zaposleni mladi ljudi. Da kažem da smo mi kao ministarstvo projekat podržali sa 3 miliona dinara i da su rezultati izuzetno dobri. Od 78 mladi koji su prošli obuke, kroz 30 i nešto koji su prošli stručnu praksu, mi sad imamo na kraju i 16 oni koji su zaposlili. Najvažnija dobit ovoga jeste da su se u Banatu udružile lokalne samouprave, privreda i da su zajedničkim snagama uz podršku našeg ministarstva došli do odgovarajućih rezultata. Ove godine je potpisano 13 ugovora sa starim i novim investitorima i očekuje se oko 1500 novih radnih mesta sledeće godine, istakao je Čedomir Janjić. Stimulišemo investitore na razne načine i privlačimo da dođu u Zrenjanin. Mogu da kažem i da imamo uspeha u tome, samo za godinu i po dve dana otvoreno je preko 2000 novih radnih mesta. Ove godine smo potpisali 13 ugovora što sa starim, što sa novim investitorima i očekujemo 1500 novih radnih mesta sledeće godine. Ova faza je bila uspešna, nadam se da će svaka sledeća faza biti još uspešnija. Zajedno sa Ministarstvom omladine i sporta i Regionalnim centrom Banat napravio se projekat u kom su se animirali mladi Zrenjaninci koji su dobili šansu za novo radno mesto. Ovom prilikom je 20 mladih ljudi dobilo priliku da stekne praktična znanje iz oblasti zanatstva i prehrambene industrije. Nakon toga je njih 10 poslato na sticanje praktičnih znanja na 3 meseca kod poznatih poslodavaca. To su u opštini Žitište bili Mrkšićevi salaši i BG Mibras. Od tih 10 ljudi njih 6 je ostvarilo pravo na zapošljavanje, odnosno ostalo je da radi u pomenutim preduzećima. Uključili smo se u ovaj projekat posredstvom Regionalnog centra za razvoj Srednjeg Banata. Oni su nam uputili poziv i mi smo prihvatili učešće. Zaposlili smo putem projekta, u stvari učestvovali su u projektu dve osobe, od njih dve jednu smo primili na redovno zapošljenje. Veoma smo zadovoljni sa obe osobe s tim što smo eto ipak odlučili da za sada zaposlimo jednu. Ovo je bio jedan od načina kako grad Zrenjanin suzbija nezaposlenost, a prema rečima gradonačelnika Zrenjanina Čedomira Janjića, faza 3 tek predstoji.